Dobro večer i dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Današnjem videu pričamo o petku, izgleda da je bio crni petak, definitivno, ali za ceo svet. Znači, pre samo 2 dana, 10. i 11. oktobra 2025. kripto tržište doživjelo je jedan od najdramatičnijih padova u svojoj istoriji. Stvarno je bilo katastrofa. U pitanju nije običan korektivni talas, znači bilo je ono reg, rak, nema, znači bilo je wipe out od svih i svakoga. Bio je pravi finansijski zemljotres. Stvarno, ljudi su ostali bez gomile novca, svašta se nešto dešavalo u svetu, ali dobro, izbrisao je nekoliko triliona dolara tržišne vrednosti u svega od nekoliko sati se to desilo. Mislim da je bilo u roku od 2 sata se otprilike to sve izdešavalo. Sećam se, bilo je 11 uveče i samo sam video red candle, šibaka dole, sve u padu i to ozbiljno padu. Naravno, shortao sam market, šta da se radi, zaradio neki novac, no malo sam se pomislio sam da li će moji liquidity poolovi da izađu iz dometa na dole i da ću da možda da se konvertujem u te neke slabije novčiće koje ja imam i koje koncentrišem u svom bazenu, ali pokazat ću vam sad šta je tu sve bilo i kako se sve to odigralo. Sve je to počelo iznenadnom objavom američkog predsjednika Donalda Trumpa o uvođenju masivnih tarifa na kinesku robu. Opalio čovjek 100% i uplašio odmah ceo svet. Ali znam ja Trumpa odlično, znači kao da smo kafu pili juče. On to čovjek radi, kaže jedno, misli drugo, radi treće. Znači, ne verujem mu ništa. Zato ja nisam neki trader, volim ja malo da tradam, ali ja živim od liquidity poolova i od koncentrovanih liquidity poolova, od lending, borrowinga, od strategija mojih i mogu vam reći, to je moj najbolji pasivan priliv novca koji postoji, znači ne samo što je moje i što sam ja otkrio sve to i što sam učio izuzetno mnogo sati o svemu tome, ali mogu vam reći da je to najbolji vid zarade, čak bolji od tradinga. Šta se tu desilo? Naprimjer, likvidacije su se nizale kao domine, bukvalno kao kad se okliznete na stepenište, sklizneš i odeš dole do dna. Bitcoin je pao ispod ključne psihološke granice, znači otišao je dole. Ethereum tresno 20% vrednosti, otišao nizbrdo dole. Altcoini su se našli u slobodnom padu, znači sve je išlo nizbrdo, a investitori su panično povlačili kapital, znači svi su čupali pare jer su mislili to je to, gotovo, ode sve, neki black event se dešava, katastrofa, a dok su algoritmi, koji su naravno nalozi dodatno ti neki ubrzavali kolaps svega toga. Zato što, na primer, likvidacija se dešava i onda jedna likvidacija pokupi drugu likvidaciju i treću i četvrtu i petu i sve tako i onda jednostavno automatski sam market se likvidira do dna sve dok, da kažemo, pada cena, tu su stop lossovi pokupljeni, mnogo ljudi je izgubilo novac, uglavnom traderi su izgubili novac, niko drugi do traderi. A ipak uprkos tom haosu, neki analitičari su i pričali, vide neki tračak svetla. Ja iskreno uvek vidim tračak svetla, ne da vidim svetla, tračak, nego svetlost veliku. Svi ti neki indikatori, kad pogledate sve to što je bilo, sve to sugeriše da se možda mi približavamo nekom, recimo, kako bi vam objasnio, u stvari uzlaznoj putanji nekoj, znači da govori da treba da se kupuje, a ne da se prodaje, kao što su svi uradili. Ali dobro, šta da se radi? Ja sam, na primjer, ušao u long poziciju, tradovao sam Bitcoin na 111.000, sam ga kupio. Evo, kao što vidimo i gore u uglu Solana broj već 205 ide. Sad ću da vam pokažem šta se tu dešava. Nije ovo za svakoga. Znači, ovo je samo za one koji znaju da plivaju u ovako burnim vodama i vremenima. Nije ovo za meka srca, što se kaže, ovaj kripto. Ne. Morate biti svesni da gledate šta se dešava u vašim poolovima i u vašem tradingu, ali po meni poolovi su bolji. Evo ga, 115 Bitcoin.
Pogledajte vi ovaj pad koji je bio, evo, znači kada je to bilo 10, 11, pogledajte vi ovo trasa, 4 milijarde i nešto, triliona, izvinite, na 3 nešto je pao market. Mislim, stvarno, ljudi su se uplašili, kao što vidite ovde, Fear and Greed Index, znači strah i pohlepa. Znači, ako je ovde, da kažemo, 40, znači ljudi su u strahu. Altcoin sezona do pre nekog vremena je bila ovde negde na 70, sada pogledajte 38, znači sve opalo, ljudi su se uplašili, ETFs, outflow, znači ovo nije inflow, ovo je outflow, znači 180 miliona otprilike je otišlo 4,5, dobro, 4,5 Bitcoina, a pogledajte vi ovde koliko je para ušlo i onda samo jedan tras. Binance je isto malo igrao i oni su shortali, trošili pare, malo su obarali market, ali dobro, navikli smo na njih. Mene to ništa ne potresa, jednostavno zato što sam ja liquidity provider, i to koncentrovan liquidity provider, da vidimo ko drži dalje, Strategy ili ti MicroStrategy, Michael Saylor, Citibank to launch crypto custody service. Vidite, morate imati ovako nešto, evo, slobodno ovde pogledajte Crypto News, da znate šta se dešava u svetu, u kripto svetu. Da vidimo, Fear and Greed, idemo Fear and Greed, Fear je opalio dole na 40, evo, pogledajte vi, pre samo, koliko ovo dana, pre samo 2 dana je bio na 60, recimo, i nešto, a pogledajte sad, evo, prošle nedelje, ovde vidite, 59, a sad 40, juče 31, kad je fear, kad je strah u marketu i kad je sve crveno i kad vidite ovako nešto, znači evo, recimo, idemo, šta sam ušao, na dominance, čoveče. Evo, pogledajte vi ovaj candle, znači ovaj ovdje, tras dole i ovaj vik ovdje koliki je. Znači, to je bila manipulacija jednostavno i to leverage automatski se desio. Recimo, ovdje je neko prodao milijardu i onda je to samo krenulo, cena je pala, recimo, i ceo kripto market samo se skupljao jednostavno do dole, dok nije stao, na primjer, evo, Bitcoin je stao na koliko, 106.949, vidimo koliki je low, ne, bio je low, gde je low, 107.000, ne znam, neću sad sve da pokazujem, no nebitno, hoću da vam pokažem ovo, pogledajte vi ovdje šta meni piše. Vidite ovo, Uniswap 122.127, Uniswap donja cena 100.190, znači ovo je moj koncentrovani bazer, ja sam odredio domet odavde do ovde, ja tako sad zarađujem novac konstantno dok se ovaj market pomera tu, dok cena ide gore dole. Naravno, kad sam bio ovde, naravno da je moj bazen vredeo više, ali nema veze. Ja sam voljan i ovde da dođem i da kupim Bitcoina sa svim ovim novcem što sam zaradio ovde od FIA i moje investicije, da kupim Bitcoin na 100.000. Idemo dalje. Šta možemo ovde još da vidimo? Altcoin sezona, naravno nije. Svi pričaju o nekim altcoin sezonama, nije ni blizu altcoin sezone, evo ovde dostiglo je, znači, sam vrh skoro, znači 72 je bilo, ali jednostavno otišlo je sve dole. Bitcoin dominance imamo ga i tamo, ali ajde da vidimo. 58, što je veći Bitcoin dominance, to su altovi loši, tako? Da vidimo šta se ovde dešava. Pogledajte vi ovaj vik, koliko se Bitcoin dominance popeo dok je jednostavno ceo market opadao. Pričat ćemo samo, ajde, o Bitcoinu. Ja sam, kažem, kupio negde, bio sam budan, srećom, gledao sam šta se dešava, pa sam ovde negde kupio 111, tako nešto je bilo, da. Tu negde sam uzeo long poziciju, sad sam u profitu, ne moram da vam pokazujem, samo vam pričam, ne znam ni koliko sam, recimo na 111, gde sam gledam 4 sata, 15 minuta, sad ću baš da vidim gde sam ušao, ne znam tačno precizno, ali sam, recimo, gde sam ovde negde, ja mislim da sam ušao,
Jeste konfirmacija, tu sam 111.264, recimo sam ušao. Ajde, ja sam u profitu, koliko? 3%, 373, već od samo moje long pozicije. Naravno, sa leverage-om puta 11 sam stisnuo. Likvidacija mi je negde ovde otprilike. Ne verujem da će otići ispod ovog order bloka koji je ovde obeležen. No nebitno, šta hoću da vam kažem ja drugo nešto, dragi moji. Dok svi paniče, dok su svi ovde gubili novac, zato što je ovo moj koncentrovani bazen, recimo, meni je vrednost opala ako sam bio ovde, 10. oktobar, dobro, i otišla je cena do ovde, skroz dole, znači meni je moj bazen pao za 12%, recimo. No, svo to vreme sam ja zarađivao fee, i to ogroman fee, zato što je toliki protok novca bio, znači milijarde su prolazile i hvala Bogu ko kupuje, prodaje, ja dobijam taj deo procenta. Očitavanje mi je bilo znači petak, subota i nedelja, imao sam po 5-6% svaki dan, a na mesečnom nivou je bilo po 50, 60, 100, 150, tako. Znači, baš je onako print money otprilike. Ali kao što vidimo, evo ovde se vratilo sve ovde i ja sam otprilike ovih 5% zaradio za taj jedan dan. Znači, ako je pao taj odozgo moj bazen, došao do ovde, ja sam evo zaradio. Mislim, nije za jedan dan, evo treći dan. Mada sam zaradio mnogo više od svega ovoga. Ali šta ću da vam kažem? Zato ja volim koncentrovane poolove, mnogo su mi bolji od svega. Kakav trading? Trading je ništa, gubiš, dobijaš, gubiš, dobijaš. Ja ovde sačuvavam svoj novac, jer znam šta radim. Znači, ako Bitcoin ode na 100.000, ok, ode na 100.000, ja ću da ga kupim još. I bit ću konvertovan skroz u Bitcoin. Ajde da ne drvim više o Bitcoinu, idemo na Ethereum. Pogledajte na Ethereum, na primjer, Aerodrom, je DEX, decentralizovana menjačnica na Base mreži. Na primjer, ja pružam likvidnost na Base mreži. Ovde BTC, čekaj gde sam, Uniswap, to mi je na Arbitrumu, ja mislim, ili mi je na Polygon mreži, na Polygonu mi je Bitcoin. Ethereum mi je na Base mreži. Ovamo na Base-u, onamo je na... Dobro, pogledat ću, ne znam, nija, ima ih dosta više. Ne znam, imam otvorenih, ovo su mi glavni poolovi koji su mi otvoreni i njih pratim jer tu imam dosta novca i onda moram da vodim računa kako se ponašaju, donekle. Ali ja uđem ovde, pogledam. Evo, Aerodrom, donja cena 3016, gornja cena 4684. Sav ovaj period ovde ja zarađujem novac. Ja sam u ovom bazenu, evo recimo, gde sam izašao sam iz dometa, ovde jednom, dva put, tri put, znači na samim vrhovima sam izlazio iz dometa, no ja sam kupovao Ethereum kad je bio $1700, znači ja sam ga kupovao ovde negde, 1800, 1700, gde je tu, pa sam svo ovo vreme, znači, zarađivao pare ovde, ovako, tras, 62% zaradio. To je trajalo, bilo mi je trajalo 2 meseca, ja mislim, tako nešto. 78 dana sam bio u dometu, zato što ja uvek postavljam, recimo, domete na liquidity zone. Pogledajte, ovaj kod sam napravio, zove se likvidacione zone, CryptoDoktor, i pokazuje mi, recimo, likvidacione zone. Kao što vidite ovde, i meni je dovoljno ok. Ja pogledam ovo, prebacim na dnevno ili na weekly, mogu i na weekly. Weekly mi je previše, znači ne treba mi weekly, treba mi daily. Ja vidim likvidacione zone su ovde, ok. Mogu da stavim, znači, 4769 i ovde stavim 3509. Ja sam siguran, mogu malo ispod, ja sam siguran da ću ostati u dometu. Samo sam ovde malo
laganije stavio i kao što vidite nemam problem sa mojim bazenima, ja svo vreme zarađujem ovde novac. Ako recimo ušao sam, ovo je bila drugačija strategija ovde jer sam bio skroz konvertovan u USDC ovde. I onda sam recimo sačekao ovde ovu cenu ovoga, kako se ja to zaobeležio, znači kada je bilo ovde, imam ja tu razvučen Fibonacci, ja mislim, ćemo da imamo, pa da, kada sam, objašnjavam vam sad otprilike kako ja to sve radim, znači ovde je bio ovaj resistance, ja sam rekao ok, vidjet ćemo šta će cena da uradi tu, onda sam imao range odavde, recimo do ovde, znači to mi je bio, ovo je bio prvi put rebalans ovde urađen, pa onda urađen rebalans ovde, znači opet sam prebacio moj liquidity pool, koncentrovani liquidity pool, zato što sam zarađivao novac ovde, onda je opet izašao iz dometa, opet sam bio konvertovan u USDC, znači sa sve porastom cene i sa zaradom od FIA, i onda sam ušao ovde sa velikim range-om, kao što vidite sada, do 3000, zato što sam znao da kad Ethereum dostigne all time high, da će da se okrene, vrati dole, ko zna dok će da ide, može da ide do ovde, to mi je mnogo agresivno, ne želim da ga kupujem na toj ceni, voljan sam da ga kupujem na 3016, ako dođe do dole, ali znam da će se zadržati dosta dugo vreme i da će zaraditi gomilu novca ovde i procenta dok je on u ovom range-u. Primer, taj. Kao što vidite, opet se sve vratilo u normalu, nema frke, nema panike, baš me briga, ja sam samo pogledao, na Solani sam bio izašao iz dometa, ali zato što Solanu igram poprilično agresivno, znači Solana sam plus 5, minus 5% pomeranja, plus 10, minus 10 pomeranja, zato što taj novac koristim za život i to mi je moj, jednostavno, kao krava ova muzara, ja to muzem svaki dan i od toga živim, od Solane samo. Ovo ostalo je sve za long term i za tako dugoročan period i ovde ne moram da, kako bih rekao, ne obeležavam ovde razmake, zato što ih znam na pamet, ali Solana mi je, na primer, bio protok, danas je, evo, 500 milijardi protok, ja zarađujem 30% mesečno. Eto, šta da vam kažem. Subota i nedelja je bilo po 100 i nešto posto, kao mesečno, i to je ono, 5% dnevno i tako. Znači, subotu i nedelju sam zaradio za ta 2 dana nekih 10% od moje investicije u Solani samo. A za druge isto, naravno, APR mi je bio po 350, 400, znači, sad se malo smanjuje, sad je na 150 do 200, eto, godišnje. Ovako, Solana kao Solana, nema šta da objašnjavam tu, znači, to mi je moja cash flow taktika sa Solanom, imam na Solani otvorenih 5-6 bazena isto, i to je moj cash flow, to koristim za život, pasivan income, to poprilično pratim možda skoro svaki dan, zato što sam agresivan jako tu na pomeranju 5%, 10%, u principu dovoljno mi uđem ovde na TradingView ili na telefonu, imam nameštene alarme, moja preporuka je namestite alarme, donja cena neka koju ste voljni, recimo imate ovde neki support, resistance, kako god, namestite cena 164, ako dođe da vam pišti alarm na telefonu, ili ako dođe recimo na 236 da vam se javi alarm, ili neka druga cena, zavisi šta vi hoćete, kako hoćete. Primer sad dajem, zatekao sam se ovde na Solani, pa ću to da vam kažem za Solanu. Znači, možete šta hoćete, kako hoćete, i onda vam alarm ili telefon javi i znate sve. Sui kao Sui, isto, šta me briga. Ovde sam bio izašao iz dometa, ovde sam imao drugačiju taktiku, mislio sam da će Sui da dostigne nekih 4-5 dolara, i onda sam imao, jednostavno, odavde sam imao 2,99 ili 3 dolara, ovde sam bio totalno konvertovan u Sui, imao sam od 3 dolara do 4 dolara i nešto, do ovde,
i kao što vidite su je otišao ispod mog range-a i onda sam uradio rebalans i uradio sam ovako agresivan rebalans jer verujem da neće moći da probije ovo. Ne znam kako čudo treba da se desi da bi Sui ovde ovo sad probio, vidjet ćemo šta će se dešavati, ali mislim da će ovo da potraje nekih bar 5 dana, bar ja tako mislim da će celu ovu nedelju da traje sad ovo mrcvarenje, da će možda ići sideway, tako da vidjet ćemo. Stavio sam 3.26, 2.66, trenutan APR mi je na oko 180, tako nešto, 230, nisam siguran. I imam još par bazena otvorenih isto na nekim drugim protokolima, na DEX-u, ali ovaj sam otvorio sad na Momentumu, gornja cena, vidite i donja cena. BNB mi je na Uniswapu, evo vidite, na primjer, ovdje sam van dometa. Sad šta se tu dešava, da vam objasnim ovo? Pogledajte vi dokle mene spustio ovaj vik, tačno sam bio i izašao iz dometa ovde i vratio se nazad, super, nema veze, sviđa mi se. Ali sam ovde van dometa, kao što vidite ovde, izađem, pa se vratim, pa izađem, sad ću valjda da se vratim. Mislim, trebalo bi, ako se previše zadrži 2-3 dana van dometa, ako se 2 dana zadrži van dometa, ja sam voljan da izađem iz bazena i ovako sam sad konvertovan komplet BNB, ovde imam sa USDT-em, znači ovde sam konvertovan u USDT, što mi je na Binance mreži ili BNB mreži. Sada odavde možda ne, ovo mi je, čekaj baš da vidim, pa mogu možda da prebacim gore na 1264 sad na primjer, pošto se market spušta dole, i da krenem odmah da uradim rebalans. Zaradio sam znači ovde recimo sav taj novac, ovde sam znači izašao sam iz bazena, vratio sam se u bazen, zarađivao sam fee, zarađivao, ovde je week, boom, vratilo se sve nazad, znači op, zaradio sam sav ovaj fee ovde, znači evo koliko je to trajalo, 2 dana možda, koliko je to bilo, 2 dana, dan i 13 sati. Dobro, ali koji je meni ovde opseg, koliki je ovo procenat, u procentima 33%, skoro 34%. Znači ja sam otišao dole, 34%, i vratio sam se gore 34%. Koliko je market blesav, a? Ali ja sam ovde zarađivao pare, nisam ništa izgubio, znači ja nisam izgubio nikakav novac. I da sam došao do ovde i da je market nastavio da ide dole nizbrdo, ok, ja bih ga kupio na 900, na primer, i to je to. Ali, naravno, ako bi on padao dalje, ja bih gubio vrednost. Jeli, ako bi imao, na primer, recimo 10 BNB-a, znači i vrednost im je recimo $1000 i pada cena, znači ja bih zadržao 10 BNB-a, ali bi išlo na $900, 800 i kako bi padala cena, išlo bi tako sve niže i niže, 700 i tako dalje. Znači gubio bi vrednost. Ovo sad ovde što se dešava, ja sam konvertovan, kažem vam, komplet u USDT i nek stoji, tako nema veze. Aerodrom imam samo LP, znači likvidacioni bazen, ali normalnog tipa, nije koncentrovani, i tu dobijam neki 60-70% godišnje i to mi stoji i nek stoji, ne znam šta, nek se puni za narednih 5 godina. Ovo su neki novčići koje pratim čisto usput, gledam šta kupujem na spotu i tako. Tako dalje, dragi moji. To bi bilo sve za ovaj video, ne bih vas više zadržavao. Ovde možete, na primjer, vidjeti neke vesti, slobodno screenshot opalite, nađite ovo. Ja gledam ovde ovaj kalendar, kad je nešto zanimljivo, uglavnom crveno, ovo se pojavi neke važne vesti, imate ovde svašta nešto, malo pređite, imate market,
To je to. Zapratite ovaj kanal, lajkujte ovaj video, dragi moji. Imate dole Telegram grupu Crypto Doctor Research. Uđite, pridružite se, narode. Ovo vam je jednostavno pasivan priliv novca što ja radim i sloboda u decentralizovanim financijama. Samo vi rukujete s tim, samo ste vi vlasnik vašeg novca, niko ne može da vam ga otme. Šta da vam kažem? Što ste duže unutra, to je bolje. Nemojte da osjećate strah, strah je bez veze stvar, nema potrebe. Ja se naravno nisam uplašio ničega ovoga što se dešavalo u protekla 2 dana, čak šta više meni to prijelo jer sam zaradio stvarno dosta novca od te volatilnosti. Pritom sam uspeo da kupim još neke stvari od pada i sad čekam, market se naravno oporavi odmah i to je to. Malo sam legao kasnije, možda posle ponoći, oko 1 sat, ali nema veze. Ja nekad za 1 dan zaradim nečiju godišnju platu, a vi, narode, šta da vam kažem, učite i vidimo se u nekoj svetloj budućnosti, a do tada, zdravo.